Kada je 2017. godine po povratku sa školovanja uočila da se sve više traže objekti za smeštaj turista u Ždrelu, Vesna Radovanović je donela odluku da na porodičnom imanju opremi sobe za izdavanje turistima. 7.7.2017. je bio prvi radni dan kad smo krenuli da radimo sa Magnolijom. Vratila sam se iz Beograda ovde i to se ponudila kao opcija u tom trenutku koju sam ja iskoristila, tako da za sad je to posao kojim se bavim trenutno. Meni je ovde porodična kuća, ja sam se vratila iz Beograda i jednostavno je počeo taj turizam da se razvija u tom trenutku i ja sam samo to iskoristila. Nisam imala puno nade u to jer sam imala 27 godina u tom trenutku i nisam mnogo razmišljala kao sad što bi u ovim godinama razmišljala da li bi se to isplatilo, kako bi išlo i da kakva je računica. U tim godinama jednostavno kreneš pa... Da su tad dolazili turisti, tražili... Jesu, da. U tom trenutku kad sam ja krenula da radim, postojala su samo dva privatna smeštaja u Ždrelu. I bilo je ljudi koji su konstantno tražili smeštaj, nama je tu porodična kuća pored tog glavnog puta, pored termi. Ljudi su non stop tražili smeštaj i tako se meni javila ideja da ja krenem, pošto je plac ogroman, iskoristili smo potencijali. Zahvaljujući mojim roditeljima koji su u inostranstvu, ja sam uspjela da sagradim nešto i tako krenem sa izdavanjem. Sa Magnolijom u 2017. sa 4 sobe radim već 5 godina, za ovu sezonu spremamo još tih 5 novih. Postoji u okviru smeštaja jedna čajna kuhinja koju gosti mogu da koriste za čaj. Mi sarađujemo s jednim restoranom koji je u komšiluku pored nas. Preko njih nudimo bonove gde gosti mogu da uplaćuju doručak, polupansion. Tako da imamo odličnu saradnju sa tim smeštajem. Tako da gosti uglavnom su malo kod nas, malo kod njih. Magnolija Baj Radovanović je danas malo rajsko odmaralište u Ždrelu, koje na oko 120 km od Beograda u najvećem broju za odmor biraju upravo posetioci iz prestonice. Ima ljudi, mogu da kažem, Kragujevac, Novi Sad, Niš dolaze, ali je 90% ljudi iz Beograda. Zbog tih gosti koji su stalni, mi najviše i radimo i zahvaljujući njima se i širimo. Ne mogu da kažem, lepo je kad nam dođu novi gosti, zato što se taj krug ljudi stalno širi, ali najviše se obradujemo stalnim gostima, zato što je to potvrda da radimo ono što smo ih hteli, što je bio plan da zadržimo stalne goste. Ova mlada preduzetnica kaže da je iskustvo koje je stekla ovih godina izuzetno, ali rad u turizmu iziskuje stalno učenje i usavršavanje. Kad god pomislim da eto, kao, znam sve i naučila sam sve, uvijek ima nešto što mi iznenadi, tako da konstantno kao i u svakom poslu se uči. I šta odavde najviše obilaze turisti kad dođu? Ono zbog čega, da kažem, su gosti na početku dolazili, to su definitivno bile terme u Ždrelu. Sad se nekako baš promijenio taj cilj zbog koga ljudi dođu u Homolje. To jesu terme, možda nekih 10%, 20%, ali ostatak su Homoljske planine. Gosti najviše obilaze, ne znam, Krupajsko Vrelo, taj verski turizam je dosta dobio na značaju, mi imamo lepih manastira ovde, tako da je i to isto ono zbog čega gosti dolaze. Više su skoncentrisani na taj deo Homolja, manastir Manasija, Resavska pećina, taj vodopad Lisine, to je ono, da kažem, šta ih privlači ka našem kraju ovamo. Veliki broj gostiju dolazi zbog Via Ferrate Gornjak. Planinara baš imamo dosta. Staze su jako lepo obeležene po Homolju. Čak i ja sam u početku bila onako malo skeptična za ljude koji dođu pa hoće da planinare, a nemaju neko veliko iskustvo. Međutim, pokazalo se da su i staze i lepe i lake, tako da eto, za svako može da se nađe po nešto. Mi stvarno imamo, ja sad ne bih mogla ni da odredim koja je, da kažem, dominantna starosna granica, zato što se to stvarno zašarenilo jako. Kakva je saradnja sa turističkom organizacijom opštine Petrovac na Mlavi, koliko vam znači ta saradnja i koliko vam doprinosi promocija preko turističke? Znači definitivno, oni su ti koji se bore za naš kraj, tako da mi bez njih definitivno ne bi mogli toliki odziv da imamo, ali svako od nas kao pojedinac se trudi da, eto, da osvetlimo obraz ovog kraja. Boravak u Ždrelu upotpunila je pešačka staza na Gornjačkoj promenadi koja je otvorena prošle godine. Ja kažem, u početku smo svi bili kao eto, jedna staza, međutim pokazalo se da je baš dobar pogodak u Ždrelu. Mnogo ljudi, vidjet ćete, ako dođete ujutro rano u Ždrelu, vidjet ćete koliko ljudi pre doručka između 6-7 do tog doručka 8-9 pešači i uveče kad se sve to završi i planinarenje i kupanje, ljudi uglavnom šetaju po toj stazi u Ždrelu.
Ovaj vrhunski smeštaj ocenjen je i visokom ocenom 9,7 na platformi Booking. Vesna kaže da je srećna kada širi krug prijatelja sa novim gostima, ali je posebna radost kada se stari, stalni gosti vraćaju u objekat Magnolija by Radovanović, što predstavlja potvrdu i zadovoljstva i uspeha.